poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Nedelja je popodne, tabloid kod Nataše i Saše i nadam se da će biti dovoljno zanimljivo da nas gledate i u repriznim terminima i za 7 dana ponovo u premijeri i da ćete uživati. Dakle, ja se uvijek sećam kada je u pitanju istorija televizije Novi Sad ili televizije Vojvodina, onog čuvenog nedeljnog popodneva od jutra do sutra gde je bilo 5 voditelja, ali oni nisu mogli da pričaju kao ti i ja, pa stoga i logično tamo kod tebe. Da, dve divne dame ću ugostiti danas na, kako to Saša voli da kaže, mom kanabetu. Svaka aktuelna na svoj način. Imaće šta da kaže, a boga mi i otpeva. Naročito Ilda Šaulić. Tanja i ja ćemo probati prateće. Pa sad ako nam pođe za ruku, pođe. Ako ne, oprostit će nam gledalci. Dakle, Tanja Vojtehovski i Ilda Šaulić. Dve drage, šarmantne naše, pre svega prijateljice, a onda i koleginice. A ovako kod mene, pošto kažu za mene, ti si uvek nekako moderna i pratiš trendove, a ja ovako evergreenac, Jasna Kočijašević i to na zahtev naše publike kad smo rekli gledalcima da nam pišu. Pa onda Goran Filipović, srpski Michael Jackson, nije mi rod, ali je Filipović. Jer te naučio onaj moonwalk i to nije? Učit će u toku emisije. I Vlada Mandić, zvezda tabloida, on kaže nisam tabloidna ličnost, ali vidjet ćemo da li on sportista ili tabloidna ličnost, nego želim da te tu je i Filipović. Filipoviću, jesi mi rod? Nisam. Pred moralnom i krivičnom odgovornošću ponovi, Filipoviću, jesi mi rod? Nisam. Otkud ti u emisiji tabloid? Je li opet Facebook kriv zbog toga? Facebook, naravno. Vidoh i tebe na internetu. I mene i ja na internetu. Je li tu neka veza? Brati se zove Saša. Evo, kod Jasnin sin je rođen 1. juna. Svi imaju neku vezu, da imaju sa mnom vezu, da su s voditeljem. I brat je politikolog. I brat je politikolog. Ti si srpski Michael Jackson. Bar se trudim da budem. Trudim se da budem. I često nastupaš u Novom Sadu. Kaže da je ludilo kad se ti pojaviš u klubu jednom novosadskom kao Michael Jackson. Da, bude jako lepa atmosfera, bude sve super. Naravno da naglasim da pozovem sve gledalce da dođu u klub Studio u Novom Sadu. Evo i Vlada je bio tamo isto, zna kakva je atmosfera. Devojke su super, prelepe. Jel su vesele devojke? Pokazuju na Michael Jacksona temperament, to me interesuje. Uvek. Da li možemo malo uspjeti kako reći mesečev hod? Ja sam ti išao, sam zamrznut u svim godinama. Jackinama da pokažeš neku cenu. A tako je da Jackson, šta je, vučeš? Jel klizim? A kliziš? Klizim. A kaži mi još jednu stvar, Gorane. Ta tajna pokreta njegovih, to je sve nešto kao Bruce Lee, kao Kung Fu. Šta je tajna Jacksonovih pokreta? Pa nije to Bruce Lee, to je više načetni pokret i... Dobro. Kako ide otprilike kaže nešto? Opa! Jel bi ja malo uz neku vežbu, a? Ajde još jedno pravo. Opa! Dobro, super. Dakle, slušamo pesmu Michael Jacksona, jednu. To je neki miks pesama koje ja koristim na svojim nastupima. Dobro. Mali miks uz koji se rekao devojke... Vrište nam. Hoćemo još jedan okres za kraj? Izvoli, podijum je tvoj. Something evil in the door.
O, bravo, bravo. Ovo je pravi Michael Jackson, kao da je vaskrso čovjek, Bože me oprosti. Da, evo, ovo kanabe je pašljivo odgledalo. I ovaj moonwalk i sve, ne znam da li ste, dragi dame, probale nekad ovako da se kreativno po sceni krećete. Ja, boga mi, nisam još, ali je lepo, svaka čast. Ovaj čovjek je baš to odradio profesionalno i baš liči. Da, pa šala na stranu, uživale smo stvarno. Tako da svaka čast na ovoj imitaciji. Nije samo brzo, 30 sekundi. Gleba ti gde nabavljaš te rukavice. Je li ima to u tržnim centrima ili ima kod Kineza? Gde se nabavlja taj Michael? Jel putuješ u inostranstvo, šverc, komerc, Segedin? Gde nabavljaš to? U inostranstvo idem da nastupam isto. Da nastupaš. A gde nabavljaš to? To kod Kineza nema. Ja bih tražio za tabloid, ali ne vidim. Nema ni kod Kineza, nema ni u tržnim centrima, nego to je kupi se materijal, skinu se slike od Michael Jacksona, pravi se, kreira se. Jel' tako? Da bude što intrigantnije, što bolje, što svetlucavije. Jel' tako? Da. Pa nema to, ja pokušao da nabavim neki sako za mene, dobro. Sve u svemu, hvala puno i tebi. Imaš koga da pozdraviš? Imam, pre svega da ti se zahvalim što si me zvao u ovu emisiju, koja je jako gledana. Pa zato što si Filipović, to je bilo, mislim. Nismo familija. Dobro. I ako mogu da pozdravim, znači, DJ Duke ili ti Dušan Vojvodić i DJ Marko Ćuliberg, veliki pozdrav za njih. Nek stave ovaj nastup na YouTube i na Facebook, odmah će imati nagradu za pozdrav. I